안녕하세요우리스토빠도이마모드바프라스니까추석이한글날다나스데베티리스토빠다예한글날단코레스코피스모한글예코레스코피스모슬라비티한글날프란츠스키노고메트니팀보르도노시포세브누우니포르모사이메니마나피사님한글Сви играчи носе хангл униформу, остаемо у драгои успомени. Хангл е чаровно писмо за моду. Тор е носио майчу на корейском. Нан еппо. Дан еппо. Значи, я сам лиеп. Французски глумац Апид носи майчу са корейском изписом сваки път, када се появлює у реклама.Он студира у Французской Кинг Сежонг Институт. Постои Кинг Сежонг Институт у Загребу, у Хрватской, у Новом Саду, у Србии. Желела бих да подучавам корейски език у Новом Саду и у Загребу. Као я волим Србију и Хрватску, ако желите учити корейски език, имейл ми или коментирати Big TV. Хвала!Стани мало! Мало повести Корее. Пре него што измишлен хангл, становници Корее, тада називала се Чосон, су користили кинеским писмом, и обични люди нису могли научити прекомплициран кинески. У прошлости живот корейских селяка био е бескрайни циклус тешког и исцрпљујућег рада. Обични люди нису могли читати ни писати, само мало број племића су могли читати и писати кинеско писмо. Кралј Сежонг Велики је створио наше писмо за обичне људе. Он је составио систем писања који се састоји од 14 сугласника и 10 самогласника у 1446. године. Комбинација сугласник и самогласник производи много различит звукова у врло систематичном начину. Хангл се може врло лако научити, Сватко га може читати једноставање. Поштовање Сежонг Деван, кој се увијек залагао цијели живот за друге људе.